Ide smo traši, dobro došli u novi motovlog, kakva je mešanja danas, šalim se. Danas nije vlog tog tipa, to je nije motovlog, nego je, ajde kažem, običan vlog. Idemo, moramo neke stvari da obavimo i ovaj put, to je danas mi je mnogo jednostavnije da to obavim autom, pošto moram neke stvari da donesem koje ne mogu da donesem na motoru, mislim mogu na nekom, na jednom motoru, ali da ne komplikujemo, imamo par stvari da obavimo, mislim da je lakše auto nažalost nego motorom, ali šta se radi, neki sljedeći put ću motorom, evo zvoni telefon. Krenuo sam moj spumpe, prošao centar, sad ću zvati, za koje ne si vam sljedećiš. Gdje sam ostao? Da, idemo danas do Smedreva, imamo neke prijatne stvari da obavimo, zatim idemo do BGA da se vratimo u neki motosalon, nešto pokupimo, vidjet ćete. Sad sam bio na pumpi, nisam započeo vlog onim b-rollom kao s pumpe vamo tamo ili ono do pumpe, uglavnom zašto? Ja sam što skonto, ja napravim b-roll brutalan da bude i onda ljudi vide da je to dobro i vide na kojoj pumpi ja sipam i onda to je reklama za to pumpu. A ta pumpa meni nije dala ništa, tako da nema reklame. Uglavnom ljudi, sad idemo po Marijanu, pošto ide i ona sa mnom, idemo nju da pokupimo i nastavljamo put Smedreva. Aj, čao! A prego što pređemo na sam video, želim da vas podsjetim da se obavezno prijavite na kanal ukoliko još uvijek niste i da opečite to zvonce za obaveštenja i kao da zapratite brata na Instagramu. O, dobro jutro! Dobro jutro. Brzo, svi zapratite na Instagramu. Ekipa je spremna i sad krećemo. Mišao, će to neki izbori skoro, sve se radi ovdje, ne znam šta je bilo. Kada će neki izbori, ne znam, nisam čuo. Evo nas, stali smo na neku pumpu. Marijana odšla po neku kafu i neku vodu. Ništa reklama. Evo mala pauza, mali predah, zato što sam ja zaboravio sve to da ponesem kad sam krenuo. I onda je bilo, ako si mogao da zaboriš kako ništa ne misliš, kako ne... Nije dosta što sam krenuo na vrijeme, konačno, i to je nešto za mene. Danas na vrijeme, ali eto, nešto ne zaboravio ga, jebi ga. Ne može sve da se ponese, da se krenuo vrijeme i da se ništa ne zaboravio. Sada se radi, ja se čekam u nju i nastavljamo dalje. Evo je, stigla je. Si snašla. 50 godina. Si snašla. Jedno. Jedno. Nije ni kaf kupit kao što nekad bilo. Jel de? Nije ni kaf kupit kao što nekad bilo. Da, izvoli. Kao izvoli, a sve mojim parama platila, ovo je neko piće, neka limenka, neke boje, ne znamo šta je. Sto za džabe, uz kafu dobiješ. Šta uz kafu dobiješ? Potrošila si? 320 dinara kaže dobiješ za džabe. Pička li? Tako kažu, ej. Tako kažu. Uz kafu dobiješ neku limenku nekog pića, a u stvari ovdje meni fali 320 dinara. 330, baš se dobilo za džep. Ej jebote, šta ti je marketing? Samo treći. Estes. Pit, rekao u prošlom klipu namjero krenuo čanje sidi da je to. Ajmo, krećemo! Vježite se. Beš se mala, ne pa vidjela šta ovo za auto, pa to je auto za mene, za mlađariju ovako ko što sam ja, ne za vas. Evo ga ljudi, obavili smo ovaj privatan posao smo imali u Smederevu, u kome nećemo pričamo sada. Privatne stvari, jebi ga, malo privatnosti želim, uglavnom, šta se dešava? U među vremenu, dok sam čuo, šta je ovo god. U među vremenu, dok sam to sve obavljao, dobio sam mail. I kako da vam saopštim, u posljednje vrijeme smo dosta pričali o planima za jul i kako je to sve jel te rešeno i kako planiramo i dalje, kako to organizujemo, bude što bolje, uglavnom dobio sam mail. Kako to da kažem sad, pošto mi sam jako iznerviran zbog toga, a koncentrišem se na vožnju i ovaj šeta ovdje, buraz, po putu, boli ga, buraz. Uglavnom, čemu se radi? Jedan dobar deo plana i dogovora koji je bio već ono dogovoren, svi su govorili dogovoreno sve da je rešeno,
otpada za taj jul, tako da, ha, problem je što je vremena sve manje, a izgubili smo ovaj, pa da kažemo, najveći deo plana i dogovora i priprema što smo vodili. Ne mogu, ne možete ljudima da verujete na reč, to zapamtite. To je onako, eto, jedna pouka koja želim da vam kažem. Znači, nikom ne verujete na reč, čak ni meni nemojte verujete na reč. Nija čak sebi nekad ne verujem, ali... Uglavnom, sad... Sad sam malo zbunjen, moram da presaberem to u glavi sve, šta će biti, kako će biti. Da bi ispoštovali to i zbog vas, i zbog nas, samih, zbog samog sebe. Tako da, ništa, idemo sad... Nazad, vraćamo se kući, sradit ćemo još u Beograd nešto da, kao što nekad moramo pokupimo, da ponesemo kući. Za CF, za ovaj 650 GT. Tako da sraćemo u CF Moto, da vidimo malo kakve motori imaju i da pokupimo ovaj kofere za GTA. Tako da javljamo se malo kasnije. Ćao. Mislim da je trenutno ova devojka mnogo više razočarana u ljude od mene samoga. Ja, može ovdje, može. Koferi su. Plaćeni. Ajde vidite vamo šta sam ja pogledao. No ljudi, ovo je kompletna ponuda ovogodišnjih motora po CF Modi. Sad nije komplet, fali nešto. Nešto fali. Ne znam, planu. Šta je bitno reći? Ovo je GT model koga ćete imati kod ljudi da gledate malo češće kod mene kanalu, samo u druge. Ovo će imati skroz crni, neko mene plavo siv. MTS sam vozio prošle godine, samo prošle godišnje model, ovo je za ovu godinu, dolazi se malo bolje u zaštanu vetra. Još vidite, ali još sam čak sviđa gdje se zapravo ovaj. SR300. Sam mislim, ovo valja probati, a? Ok, idemo u CF Moto prodajni salon. Da pogledamo i tu modele, šta je bitno. Kažu da ljudi kažu, zvuče nevjerojatno, znam, ali 5 godina garancija ko kupi do kraja jula. Vidjeli smo tu stanje u salonu tako da su raspadali gotovo sve, treba da im stigne roba iz magazina, ali istina je, 5 godina, čuli ste, ja ne znam da je to još neko uradio da je dao toliku garanciju, tako da u meni dobar potez i ako već neko razmišlja kupovini, zašto ne iskoristiti sada? Evo nas, stigli smo sada na mjesto u kog je Marijana išla s nama. Do sad je bilo samo sređene motori, dosta je motora, da je nešto žensko malo, tako da idemo sa malo u shopping jebiga, da zadovoljimo svačije želje, potrebe, to, tako da, ajmo. Evo ljudi, gotovo je ovdje, šta da kažem, vidite kako sam lijepo obučen. Sad, da sam dao sve pare sam imao kod sebe, ne bi se ovako lijepo obukao tamo, kao što sam sad lijepo obučen. Tako da, Traški butik, ostite na Instagramu, kupite majicu dok još ima. Da, enter garderoba, najjače pantalone, definitivno. Ali, pre svega, Traški butik obrade sebe ili nekog vašeg bližnjeg, brutalnu majicu. Idemo kući. Ok, ovo je već postalo standardna priča da kad se vraćam od nekuda, onako mrtav, umoran od puta i sve to, da dođem ovdje pred Temerin i da se spusti rampa. Da prolazi voz, evo vidite. Znači, to je postalo standardno, već sam oguglo. Znači, već znam kad krenem vamo, a ovdje kad dođem već znam da ću to, već kočim. Ne gledam rampu, kočim odmah, uglavnom što se dešava, obavili smo. Pa, gotovo sve postoje smo imali. Malo sam, kao što vidite, neraspoložen, nervozan. Pričao sam već šta je bilo, znači neki ljudi su ispali... A ne znam šta kada, ne ljudi, brad. Čina shipping, pogledaj.
Stižu paketi iz Čine, Čajne, iz Kine. Stižu paketi s AliExpressa. Do jaja, to čekam neke pakete, tako da nadam se da su ovdje. Nadam se da su ovdje. Ti čekaš, svi čekaju paketi iz Kine, bukvalno. Odužili su se, ono, ovaj mjesec, haos. Uglavnom, to je to. Malo moram da vam kažem, onako neraspoloženo i smoreno, da nadam se da će da jul grmi kako je trebao da grmi, brate. Da ćemo da rađemo neku alternativu. Ne mogu da vam opišem koliko sam se razočarao, brate, ovaj... Ovo kad sam čuo danas ovo, brate, što sam da, čuo... Da, svi smo se razočarali. Bukvalno, ja sam razočarao, Mladen se razočarao, Mladen je ono popizdao, brate. Ali šta se radi, idemo dalje, život idu dalje, vidjet ćemo nešto da napravimo da bude bolje. Tako da ljudi, šta vam kažem, idemo toliko sve od ovog puta. Hvala svim mojim ljudima ovdje čili mene vidite koji te državaju rad kanala, što više vas takvih bolji kontent će da bude, znači sve će biti vraćeno vama, ne bojte se ništa. I da, do sljedećeg puta vozite oprezno, nosite opremu, vežite i pojase, što da ne. I da, vidimo se na drumu, čao. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.